Pa to je jedino rešenje. Ako se ne dogovore dve strane, mi moramo to da uradimo, jer ne odgovara nikom. Inače i Kosovo i Srbija, to je problem koji traje već dugo, a mi tu ne ulazimo. Mi nismo politički opredeljeni, ne zanima nas. Mi hoćemo samo da radimo kao i do sad. Taj kamion svaki dan ima 100 € troška na granicu, hladnjače nam rade, troše gorivo, niko to neće da plati, roba treba na Kosovo da ide, se pokvari, kvarljiva roba, niko ništa ne preduzima, znači mi smo došli da rešimo problem ovako, drugačije ne možemo. Ja sam prošao bez problema. Jeste naišli na barikadu na putu? Dole jesam u Rudaru. Dole ima jedna blokada na jedno 15 km, tu nas zadržavaju možda 10-15 minuta i onda pustaju automobile, a što se tiče teretnih, oni stoje dole.